Evo nas danas u vašem gradu, neki su od nas po prvi put ovde, nismo još stigli da se prošetamo, to ćemo kad se ovo završi. Baš smo zadovoljni i srećni što ćemo komunicirati sa našim koleginicama i kolegama, jer u stvari je to ono što ovu organizaciju i čini drugačijom, ta briga za čoveka. Ako me pitate koji je jedan problem, teško da bih mogla da ga izdvojim, ali u svakom slučaju mislim da je to stav i odnos društva, vlasti prema obrazovanju. Nekako skrajnuti smo već dugi niz godina, čini mi se i decenija, i onda kada me tako pitaju kako bi to moglo da se popravi, ne može da se popravi brzo. Moramo prvo svi da se dogovorimo da nam je obrazovanje važno, da nam su nam najvažnija naša deca, kao što to i jesu za svakog od nas, za nas koji radimo sa decom, a onda da polako idemo ka nekom cilju. Ovaj cilj koji smo mi sebi postavili, a to su pravedni platni razredi, mislim da bi mogao da pomogne da ta situacija u prosveti bude bolja. Ne samo materijalno, iako smo mi definitivno materijalno ugroženi, nego da se konačno vrednuje naš rad, da se konačno neko ko zaista u školi provodi mnogo vremena, ko daje sebe, odvoji od onoga koga možda to ne interesuje toliko ili možda nije dovoljno ambiciozan. Znači, pravedni platni razredi i uopšte jedan odnos društva prema nama, prema onima koji rade sa najvećim blagom ove zemlje, a to su naša deca, popravi na bolje. I recite mi na kraju, kakva je saradnja između sindikata u zemlji? Dešavalo se mnogo puta kada su bili protesti prosvetnih radnika da postoji neka neusaglašenost, da tu negde nema dovoljno sloge među vama, ne bi li se rezultiralo onako kako se želi. Kakva je sada situacija? Ja sam na čelu sindikata koji je najborbeniji u Srbiji i ako mene pitate kakva je saradnja sa drugima, to je onakva koliko oni mogu nas da prate. Ja neću pratiti onoga ko mene usporava, ja neću pratiti onoga ko se dogovara unapred šta će biti rezultati nakon štrajka. Dakle, oni koji jesu sa nama, ako mogu da prate, to su ljudi koji se bore za svakog čoveka, koji se bore protiv nepravde, a za pravdu. Znam da ćete reći da je to utopija, znam da ćete reći da je to nemoguće, ali to jeste naša misija. Generalno, problemi prosvetara su isti, bez obzira kom sindikatu da oni pripadaju. Pretpostavljam da ćete uspjeti da se izborite za ono što je vaš cilj poslednjih godina i recite mi da li su prosvetari spremni i jesu. Je li ovo možda prvi korak ka nečem boljem, s obzirom da će prvaci sada raditi po nekom novom programu? Ima mnogo stvari o kojima bismo mogle da pričamo vi i ja sada. Svakako, jedan od tih jesu planovi i programi. Ono što mogu da vidim kao boljitak, hajte da ovaj razgovor završimo lepim stvarima, jer tako da bude onako pedagoški, da svi sa osmehom odgledaju, to jeste svakako da se čovek koji radi u prosveti pita za plan i program. Dakle, nemojte da se više pitaju ljudi koji rade na fakultetima uz dužno poštovanje tih ljudi, ali ljudi koji ne mogu da se stave u kožu nekog detenceta koji je tek krenulo sa 7 godina, čak i 6, i da ono što je dobro, to je da se sve više struka pita. Da li je to dovoljno? Ne, to još uvijek nije dovoljno i za sve što smo dobili do sada mi smo se izborili. Hoću da kažem svima, ništa se ne dobija, sve se stiče i to moramo.